je u principu nešto gde vi kad kupujete mašinu, taj stan, znači praktično vi ulažete u nešto novo i očekujete da vam se kroz dobit to vrati. I neko gleda i kroz prihode, nije ni bitno. Suština u tome, šta mislite koje ulaganje daje najbolje i najbrže rezultate i najveće povraćaje? Danas vrlo aktuelno. Glava. Znači, kad uložite u sobstvenu glavu, to će vam doneti najbrže ulaganje. Glava može da bude stvar da vi nešto, jer pazite, to što nemate nešto u glavi, to vas već košta. Jer ako sada pravite recimo 1000 ili pravite 100, ne, pravite 1000 eura mesečno, da nešto znate, pravili biste 2. 1000 puta 12 je 12.000 eura, koliko to vas košta godišnje. Da. Ima jedan pojam, to se u ekonomiji zove oportunitetni trošak. Znači, to ti je recimo isto da sad uložiš u nekretninu, što ti kažeš, a recimo i ona ti da 5% ti vrati pare, a recimo da si uložio u neku akciju, ona bi ti vratila 10. Ti si 5 puko. I to se tako gleda. I to se zove oportunitetni trošak. Suština tog troška je opet nevidljivi trošak, ali praktično gubitak potencijalne dobiti koju si mogu da imaš. Sa praznom glavom ne možeš da donosiš odluke koje su ti korisne po tebe, imaćeš mnogo nevidljivog troška, odnosno izgubljene dobiti. I pomenuo sam više puta glavu, ali glava jeste zaista suština. Ona će vas razlikovati od većine ljudi, a pogotovo bit ćete bombardovani s količinom informacija. Onda sad vam ja pričam nešto. Sutra će profesor nešto vam pričati. Onda ćete čujete nešto od roditelja. Vi ste ti koje sobstvenom glavom morate da razlučite šta je tu okej, okay, šta nije. I ne budete li radili na sobstvenoj glavi, to nećete moći da uradite. Onda ili će vam biti muka, onda ćete reći da su prebrze promene, ne možemo mi više, onda ulazite ono kao ja sam spaljen i tako dalje i tako bliže, izgorite i sve ostalo. Glavu morate da poduprete telom, jer jednostavno ne idu jedna bez drugih. To što treniraš, to je super. Znači, to je definitivno super, ja znam kako je kod mene, ja tu imam različite faze oscilacije i tako dalje, znači sad imam puno kila, imao sam dva puta malte ne više, tako da to jednostavno nemoj da prestaneš kad se završi, ja sam tako s 22 prestao, pa sam stigao do šampionskog nivoa, pa se sad vraćam nazad, tako da to ti. Tako da će vam te stvari zaista puno značiti, znači da, jesu vam bitne financije i sve ove pokazatelje ili brojeve koje sam vam rekao jesu bitni, ali je suština u tome da ne znači da sa praznom glavom ćete moći nešto da uradite. Onda ćete reći, jeste, prevarili su me, ili imate naše popularne fudbalere koji su ulagali u naftnu platformu u Brazilu, koja nikad nije ni postojala, i u rudnike, i tako tih priča imate koliko hoćete, i onda kaže, oni su me prevarili. Nisu te prevarili, nego ti ne znaš, i samo si platio školu neznanja, i to je sasvim okej. Sa te strane. I to je skroz u redu. I to će i dan dalje, i to će i dalje da se dešava. I novi Andrew Tate i ostali, svi će oni da niču još više i još ekstremniji će biti nego sada. Ako ne možete sami da napravite razliku, možda vam se to sviđa. Pičite onda u tom smeru, možda mi možete budete baš taj. S te strane. I to je okej. Tako da, po meni jako vodite računa koga slušate i gledate, jer je jako bitno, sve što vam ja danas pričam, opet propustite, da li sam ja smislen, besmislen, to vrlo može da bude individualno sa te strane. I tako svakoga propuštajte. Jedna od ključnih osobina će biti kritičko mišljenje. Zato što ako veštačka inteligencija može da generiše svašta nešto, vidjet ćete kako neke stvari generiše, a vi se pecate kao, ono, kao som na udicu objektivno. I tako, vrate, se pecate i non stop u principu neko upravlja vašim životom, umjesto vi da upravljate sobstvenim životom, a bez neke preke potrebe. Ok? To nije tačna ta informacija i onda sam kao gledao, ok, to što mi dao, ok, ali onda
Dobro. Pazi, veštačka inteligencija kao u nekom početnom razvoju, već duži vremenski period, suština je da je ona trenutno tebi pomoć kao čoveku. I ti sad umjesto nešto da radiš sat vremena da bauljaš sa nekim tekstom, ti čuješ za 10 minuta. I to je super. Ali opet ti moraš da znaš, bar trenutno, vidjet ćemo da će doći do onoga da je ona naprednija od nas, ne o tom potom. Ja ne znam, stvarno, toliko tu oblast, pa sad nešto pričam, filozofiram, ne znam. Ja koristim ono, veštačku inteligenciju koliko mi odgovara i to je to, odnosno, mi smo se uvatili za veštačku inteligenciju kod ChatGPT jedina veštačka inteligencija, međutim nije. Ono, sve reklame na Facebooku koje vas smaraju, to davno veštačka inteligencija, XY, nije bitno, sad ste znali. Tako da, trenutno je ta faza korekcije. Kako će biti u budućnosti, ne znam. Ja ga samo prosto pratim i vidjet ću sad šta tu ima smisleno, šta nema sa te strane. Tako da, ali je glavna stvar, budete li se pecali na trendove, znači stvarno ćete da izgledate kao šarani u mreži. Zato što svakih mjesec dana ima nešto i vi ćete tako se praćakate, ono, uvati se ko šaran. I šta onda radite u stvari? Šta je fora? Onda radite jednu stvar. Znači sad trčite levo, pa trčite desno. Pa trčite levo, pa trčite desno. A u stvari cilj je vaš napred. Znači, ok, da skrenete malo levo desno, ali neko som ideš levo, 3 km pa desno i tako dalje. Znači, ideš ka svom cilju i priključuješ to što je korisno. Znači, kako je sad hype ceo oko veštačke inteligencije, tako je bilo da će blockchain danas, ma ko ne bude bio u blockchainu i kriptu, taj će da umre. Prosto, to je na tom nivou. Međutim, to nije tako. Znači, ali vaša kritička svest će biti ključna da apsolutno znamo da je kripto i blockchain nešto što je vrlo korisno, ali ne znači da treba da se zaletimo sad u to i da bacite 2 godine života i da shvatite kao ujebate, promašio sam ceo smer. Znači, s te strane je suština da prosto pratite trendove, to apsolutno, znači nemojte da ih ne pratite, ali nemojte da se pecate i da kupite onda 88.000 kurseva na tu temu i slične stvari, jer jednostavno ne znači da je to suština za vas. Znači, meni je super veštačka inteligencija, ja nisam programer, ja ne znam to da napravim i meni je to trenutno sporedna tema, koristi me malo kad mi treba, malo kad mi ne treba, bit će korisno, ja očekujem svetlo u budućnosti, ja ne očekujem te epohalne scenarije, poješće nas roboti i slično, a ako nas ubiju, baš me briga, tad onako ništa nije bitno. Tako da prosto to je nebitan detalj tad. Tako da s te strane, prosto pratite naravno šta se dešava u tehnologiji, ali ne srljate i ne morate biti prvi, jer niste Mark Zuckerberg, osim ako nećete pravite novi Facebook, onda treba srljate prvi u tehnologiju, pa jednom ćete pogoditi, razumete? Tako će vam i svi ostali pričati. Znači, oni 10 puta pričaju kako će ovo promeni svet i jednom pogode, razumete? To je onaj ko kad pričate o katastrofi. Biće katastrofa, biće i jednom će da bude, mislim. S te strane. Tako da uvijek jednom mora pogoditi. Ali opet, ono što sam pričao, gledajte procente. Znači, on je procentualno pogodio 10%. Pa, brate, nije on toliko relevantan da mi priča ako je 10% pogodio. Znači, mora da mi pređe 50% plus, pa da mogu da ga slušam. Ne pričam kod ovih tipsera i ovih ostalih, ako obožavate to, on isto vole s tim procentima, pa pogode nešto, znači, to takođe izbjegavajte. Nema brze love. Ok, naplata dugovanja. To će vam biti nešto što vam je takođe bitno. Znači, ako onaj keš ne dolazi dovoljno na račun, verovatno vam ne plaćaju. Ili nemate dovoljne prihode, pa nemojte ništa naplatiti. Naplata dugovanja je nešto o čemu morate voditi računa, u smislu da morate da, znači, vi ste sad isporučili nekom nešto, uslugu ili slično, transakcija je završena kada vam plati. Nekad mu date to. I to je, recimo, nešto što se često zanemaruje, naročito u početnim delovima biznisa. I to vas na kraju sahrani. I onda pričate kako je ovde nepravedno, to ne može, niko ništa ne plaća i tako opravdate samog sebe i to je u redu. Međutim, opet to nije istina. Znači, postoji industrija koja je tradicionalno, recimo kao građevina, kažu da je nemoguće naplatiti sve kako treba, međutim, Beorol koji ima jako veze s građevinom, izrazito naplaćaju napred. Ja ne radim s ljudima koji ne plaćaju. Nemo šta da diskutujemo. Ja ću raditi sa 3 klijenta, neću raditi sa njih 300 ako je to cena da ovih 300 neće plaćaju. Ne zanimaju me. I to je to. Jer to da ti imaš u bilansima 1 milion prihoda, a naplaćeno 20%. Pa ti nemaš pare, brate, možeš se slikaš. Sa te strane. Mislim, zamislite, imate platu 10.000 eura, svaku vesecu vam daju 100 eura. I šta je ako imaš platu 10.000? Šta radiš ti? Nemaš je. Znači, ti imaš imaginarni broj. Sa te tačke. I to će vam biti jako bitno. Znači, nije sad to samo suština da se dešava na Balkanu ovde, kao kod nas u Srbiji se to dešava u Bosni, nego prosto dešava se. Mislim, jeste koliko ste puta čuli da ima onih ljudi što su zajebali Facebook, kao stavili su mu lažnu karticu, pa smo platili
na foru reklamu i ostalo. Pa mislim, nije da se oni tamo ne bore, možda je procenat manji, ali nije da ne postoje, to samo postoji kod nas. Kada nemate dovoljnu naplatu, onda posežete za onim da spašavate svoj biznis, da trčite za kredite, pozajmice, dozvoljene minuse i ostalo, onda se ukopate do daske. Znači, onda ne duguju samo vama, nego još vi dugujete banci. Onda ste ga ugasili s te strane. I šta je glavna stvar? Opet, trošak u kome ljudi ne vode računa. Ti meni sad nešto ne platiš. Ja za to uzmem kredite, tako. Ti si meni dužan 100 dinara, ja uzmem kredit. Ti mi platiš 100 dinara. Ja sam u gubitku. Ja sam banci vjerojatno platio 108. E, ima da ti naplatim i tih 8 dinara. Sa te strane. Znači, bezobrazno je ne plaćati. Tačka. I uopšte nemojte da imate drugačiji stav. Ne zanimate me. Bukvalno. Mogu da imam razumevanja da ti mene pozoveš, kažeš vidi u problemu sam, neću moći naredna 2-3, pa ćemo da pričamo. Pa ja odlučujem, hoću, neću. Pa ja odlučim da hoću, eto ja hoću tebe da ispoštujem, nebitno zašto. Hoću prijateljski, hoću zato što si mi super klijent, jer si mi mnogo para do sada. Ma nije ni bitno uopšte šta. Ali ta fora, ne javljamo se i to, znači jednostavno ne. Jer vi tad gubite sve više i više i više i više. Evo sa poreske klasične strane. Ja tebi pružim uslugu za 100 dinara. Ja moram platim 20 dinara PDV-a. Ti mi ne platiš. Ja još uzmem pozajmicu. Pa jem što platim 20 dinara državi, jem što platim banci kamatu. Ako mi ne platiš do kraja godine, platim još i porez na dobit. Pa ti si 50% mojih para već potrošio na gluposti, ja tvoje pare nisam video. Pa neću biti milosrdan prema tebi. Znači ima dođi izvršitelj, imate popiši i gaće ako treba, ima da ih prodam. Znači, uopšte nemojte da imate taj fazon da je sad to nešto strašno. Ne, nije strašno, brate. Zašto si uzeo nešto što ne možeš da isplatiš? Ok, javi se, ajde pregovaramo, može na rate. Sve možete dogovoriti. Ne javljaš se, ne može, ne postojiš. Slikaj se, čovječe. Znači, prosto nema potrebe. Znači, ok, budite korektni. Ja ne kažem sad kao idemo sad u izvršenje biči, idemo da bijemo dužnike. Znači, nije to fazon, ali je suština da jednostavno morate da to. Znači, možemo da tolerišemo sve, ali moramo da komuniciramo da bismo mogli da tolerišemo. Nema, ne javljamo se, ne postojimo i sad kao, ja ti dugujem, kao, šta hoćeš, ja ti dugujem. Još se kao ljutiš ako ti dugujem. Pa, još kao ljutiš ako ti zovem. Pa, brate, da te prebijem. Izvoli. Ova jedna stvar, kako se zove, vezana za plaćanje, je konkretno vezana za prevare. Kako, jedan mi neki način se prepozna kada neko kao kaže da će da nam pruži neku uslugu, mi platimo i njega nema. Mi ne možemo da stupimo u nekakav kontrakt sa njim, jer on je, na primjer, van države i kao policija i kao nedostiže, kao kako imaju li neki znaci da se, ili neki savjet kako da izbjegnemo. Pa jesi vidio nekad ove što ti nude trading i ostalo? A ti to liči da će te prevare? A meni liči iz aviona, razumeš, tako da ja ne vidim šta treba da imaš posla s takvim ljudima. A s druge strane, mora da te prevare nekad, ali to da shvatiš kolekciju. Jer onda ćeš tačno, posle nekog vremena, ti razaznaješ s kim hoćeš, s kim nećeš da radi. Znaš, meni je to otprilike neki osjećaj u stomaku, znači kad imam konsultacije recimo s novim klijentom, i imam loš neki osjećaj, ma ne radim, ma ne zanima me. Znaš, po cenu, dešava se to da ti klijenti kao, znaš ti ko sam ja, isprozivajući te na društvenim mrežama, cepaj, ne pregovaramo s teroristima, uništi me. Baš me briga šta ćeš da napišeš. Znaš, prosto ne zanima me, ispljuj me do kraja kako sam najgori, ma ne interesujem. Znači, nema, prosto neću da radim, zašto neću da radim? Ne samo što, šta je fora. Fora meni u saradnji mora da budu obe strane zadovoljne. Ako je on samo zadovoljan, a ja nisam, nije dobro. Ako sam ja zadovoljan, ono nije dobro. U ovoj situaciji ćemo biti oboje nezadovoljni. Neću da radim to. Znači, on može se ljuti, ne ljuti. To, taj moment, ljutimo se, ne ljuti, to je nebitno s te tačke. Znači, bolje da se sad ljuti, nego da se ljutimo zajedno na nekom sledećem nivou kad je mnogo teže i sve ostalo. Tako da, s te strane, da ćeš se nekad ispaliti hoćeš, 100% naplata u većini slučajeva ne postoji, s te strane, ali poenta da taj procenat što više smanjiš. Pa da dođeš na 99,9. Tako da prevarit će te, desit će se, ganjat ćeš se s advokatima, po sudovima, možda nećeš, možda hoćeš. Onda si igraš proračun od tog rizika. U smislu, ima li smisla da se koljem dalje? Ili treba da kažem, ha, platio sam jednu opasnu edukaciju i ako još jednom se ovako zajebem, onda tredijem da njačem na sred trga zato što sam magarac i to je to. Ne, i to je to. Bukvalno je to to. E sad, kad imate viška para, što se nekad dešava, jer neko od vas zna ko je youtuber Mario Vrećo. Mario Vrećo se zove. A znate onu uzrečicu njegovu? Ko je njegov uzrečica često? To nešto Didi zajebao.
Ako ovo bude išlo online, da znaš, Mario, nisam ovo ja rekao. Mario Vreći ima jednu super izreku i kaže deonice. Znači, kad imate viška para, možete u nešto da ih plasirate. Pa jedan od načina su te deonice ili ti akcije. Nisam neki stručnjak po tom pitanju. Imate nekoga zaista i u Srbiji, a i na Balkanu, za koga to možete pitati, jako je smisleno. Ja berzu nešto ulažem okvirno, ali nije sad to nešto ono, teški amater sa te strane, tako da ni blagi savjet ne mogu da vam dam. Ono što je meni izuzetno korisno kod berze, što je to vrlo transparentno. I nema tu toliko munja ovoga onoga. Čak i u tim sistemima desa se prevare. Imate prevare, ona, ja mislim da je Britanka, ono što je za neke krvne testove nešto, ih isto neke milijarde u pitanju. Mislim, prevara se desi, ona mora jednostavno da se desi, ali je cijela fora da prosto, kako ti objasniti, znaš, ako je neko bio profesor, recimo, na ekonomskom fakultetu i 90-ih je ulago u one banke koje kažu prevarile su narod, on treba da bude izbačen s posla. Pa 100%. Pa čekaj, da li je moguće da on, kao neko ko predaje ekonomiju, ne može da shvati da ti privreda ne raste uopšte, ova ti obeća 15% mesečno. A ono je treba da, on je bilo zabranjeno, treba mu bilo zabrane pristup fakultetu sa te strane. A bilo je takvih slučajeva, ne znam sad baš da li na ekonomskom, ali bilo je, koliko sam ja čuo, bilo je negde, ne baš na ovom. Tako da, s te strane, znači to će se uvek desiti. Kod berze je to zanimljivo što je vrlo transparentna, koliko je to moguće, naravno, desi se poneki kiks i ne, ali možete čak i odavde da ulažete, znači to nemojte da vas ograničavaju. I glavna stvar, možete jako da naučite iz toga. Jer vi možete da uzmete, recimo, da hoćete se bavite transportom. Nađete jednu od vodećih transportnih firmi, recimo na njujorškoj berzi, ili nebitno, na nekoj drugoj, možda ima u Šangaju neki koji dobro radi, kineska, nije bitno, i pratite šta oni rade. Jer oni jako postavljaju trendove. A imate vrlo veliki izveštaj gde oni pišu o svom poslovanju, o svojim rizicima. O čemu hoćete živom? I vrlo jednostavno možete da učite iz toga. Da ne kažem da to sutra u neki budući ChatGPT uvučete i kažete aj napiši mi zaključke da ne čitam 100 strana. Mada možda i pametno da čitate 100 strana. Ne znam. Sa te strane. I recimo evo vam jedan primjer kako ljudi banalizuju i kako, zašto morate da uključite kritičko mišljenje. Čuli ste za Warrena Buffetta? Jedan od najbogatijih ljudi na svetu. I sad oni kažu, Warren Buffett ne radi ništa, on se 6 sati dnevno čita. E tako. Ali ne čita popularnu psihologiju, kako se sutra obogatiti, ne radi ništa, obogati se i tako te gluposti, nego čita finansijski izveštaj, jer je to njegov posao. Znači, ne čita budalaštine. I onda kad vam tako objasne kako on čita, i onda vas napale da kupite ono pomisli i desit će se nešto, i vi kupite i pomišljate, ali ništa se ne dešava i tako dalje, to je opet onda do vas. Ja opet ne mislim da je to do tih ljudi, nego do osobe koja to uradi. Jer vi verujete u to. Međutim, u vašim godinama je normalno se upecate na to. I moj savjet je što pre se upecate na to, na teorije zavere i na ostalo, da vas brže prođe. Jer posle, kad vas to uvati u 30-im, 40-im, onda ste ludi 100%. Znači, sad se popecajte na sve to, da je zemlja ravna ploča. Sve to treba sada da prođete. Mislim, to izgleda sve vrlo logično, ali izgleda ono posle kad shvatite da je vrlo ludo. Sa te strane. Znači, na to, na ono misli i obogati se. Nije loša knjiga, nego mislim ceo koncept toga, pa ono, šta ima ona knjiga tajna, ono, pomisli i čaša će doći u tvoju ruku. E, to je dobro, to je nešto drugo. To nije baš taka filozofija ko ove stvari. Mada i misli obogati se ima jako korisnih stvari iz te knjige. Sa te strane, da, znači, nekad imate prevode kod nas koji su besmisleni, a nisu, recimo, ono, radi 4 sata dnevno i obogati se. Nije suština naslova bila to na engleskom, ali nema veze. Ali upecajte se sad na te stvari. Zato što će vaši drugari da se pecaju u 30. 40. a već ti gledate ko indijance, zato što oni kaskaju za vama 10 godina. I okej, okay, probajte da im pomognete sa te strane. Tako da sad se upecate na sve to, na teorije, sve slobodno. Znači, ja sam se pecao u vašim godinama na sve te stvari, da znate, ne pričavam bez veze sa te strane. Ali, jednostavno, ima mnogo stvari koje mi ne znamo i pitanje da ću ih ikad saznati, samo ću se truditi da mi brzim čitanjem saznam što više i slično, ali jedna od tih banalizacija kad vam ispričaju je kako Warren Buffett čita 6 sati dnevno. Da, ali većinski finansijski izveštaj. A ne knjigu tajna. I onda kako ćete vi da mislite, čaša će doći, ima tako tih banalizovanih stvari i ostalo. Tako da, te stvari bolje sada se upecate,
da bi se one dve grupe što više razdvojile. Kažem, ja izuzetno želim da ova grupa raste što više. Sve te fore, desit će se, misli, ne misli. Sve to ima smisla, samo toliko odeš u ekstrem da to ode bez veze s te strane. Znači, jako su vam bitne misli, to uopšte ne, to da vam kažem, to je jako bitno šta mislite o sebi, kako se ophodite prema sebi, kako, šta radite sa sobom i slično, ali ne do tih nekih stvari. I tu će se videti, tačno, će se opet podeliti između ljudi, ko je za koga. Jer ako slušate različite gurue, koji nemaju ništa iza sebe, bukvalno, ili imaju neke tragove i mrvice, vi ćete opet biti krivi. Jer opet ono što kažem, ujutru kad se probudite, jedini krivac za kakav je vaš život ste vi preko puta ogledala. Niko drugi. Zašto država nije sprečila da oni lupetaju? Pa zašto bi sprečila? Mislim, ne može baš svaku oblast da vam uredi. Niste vi fah idioti pa ko roboti ovako se treba da vam naprave traku kako vi treba dijete. Mora malo da mislite. Mislim, nemamo glavu za džabe. Sa te strane. Tako da, jako bitno sa te tačke. Da se vratimo na ovo Marijo vreće što se šali sa deonicama. Znači, zaista imate akcije, nekretnine, obveznice, kripto je nešto što je okej, opet vodite računa s te strane. Znači, evo, apropo prevare, da vidite, nisam ja nikad nisam bio ovca. Znači, kupovao sam Bitcoin, mislim Ethereum, ali sam kupovao preko aplikacije, kako se beše zvaše sad? Pukli su, proglasili su bankrot, nije ni bitno. Zavarili se sad kako se zovu. I ništa, otišle pare u vetar sa te strane. Međutim, ono što sam ja radio, ja sam davao toliko da me ne zanima šta će se desiti s tim. I moje investiranje, znacima navoda, to je više bilo kockanje, jer ja nemam pojma o tome, samo sam dao dovoljno malu količinu para, kao vi sada dajete 10 dinara dnevno od dužine. Pa kao, brate, da ne uspe ništa, koga šljivi naš, neću da umrem zbog toga. Mislim, ono, pustit ću jednu suzu i tu je kraj, u principu. E, a zato što nisam imao pojma o tome, zato sam dao toliko malo. Znači, neću da dam u ono nešto što ne znam. Warren Buffett je jedan od najuspešnijih, zato što kaže, ja ulažem samo ono što poznajem. Znači, Warren Buffetta nemate u nekim epohalnim tehnološkim firmama. Ja ne poznajem taj biznis. Neću to da radim. Tačka. Mogu da zaradim više. Ok, mogu i da izgubim više. Ha, počinjem da se dvoumim. S te strane. I tu sad treba napraviti neku klackalicu. Tako da, s te strane, ako ulažete novac, morate opet da ga ulažete sa znanjem. Znači, morate nešto da znate o tome. Ne možete da ne znate ništa. Ok. E sad, da li isto važi za sve delatnosti? Pa ne važi. Znači, neka pravila su za trgovinu jedna, za proizvodnju druga, za usluge druga, za svaku industriju za sebe. Ako je neko u Netflix biznisu pa radi streamove, ima jedna finansijska pravila. Ne u smislu pravila ta, nego koliko bi bilo lepo da izgleda profit, koliko bi trebalo da izgleda neto margina i tako dalje i tako bliže. Opet, imate ChatGPT, pitajte ga kolika je prosečna stopa profita u tim i tim industrijama. I on vam ispiše, u stvari izvuče s Google-a, možete i na Google-u to isto nađete, nebitno je. Sa te strane. I dobijete orijentir. I to vam je ok orijentir. Ako tu piše da je 15 prosečna, a ti si na 10, nešto ne valja u tvom biznisu. Znači, ako ja ukucam sad prosečna stopa profita kod knjigovodstva, koliko je on kaže 15, a ja imam 10, majku mu nešto loše radim. Znači, ja nisam ni prosek. S te strane. Ja sam duplo bolje od proseka, da znam. Sa parametrima, baš zbog toga što sam gledao, ali je suština da možete da jednostavno tako gledate. I to je neko smisleno poređenje. Sa te strane. Znači, ako nešto ne valju 10, nemoj padate sad u očaj, ako je normalno 15, a recimo vi imate 10, jao, okej, gledajte to kao, wow, imam znači gomilu prostora za razvoj. Ajmo sad da vidimo šta ti ljudi rade. Da li ima neke usluge koje ja ne pružam, znaš. To se zove da li imam neko voće koje ovako brzo mogu da uberem i da uzem neki keš. E, to često mi propustimo, a ima toga nečega. Samo vidite kako to neko drugi radi. Glavna prednost nas na Balkanu je što većinski možda kopiramo ostatak sveta. I da budete najbolji ovde. Samo kopirajući. To nije lako, jako to izgleda. Nije to kao copy-paste, ctrl-v, nije baš tako. Ali, vam je mnogo lakše nego kad morate da izmišljate nešto od početka. Znači, iskopirate. Kako se rade financije tu i tu? Skinete sve, to je to.
Znači, bukvalno pitajte ChatGPT koje financije treba da vodim od 1 do 5 zaposlenih. Koje treba vodim od 5 do 15? Kad je ključni deo? Manje više dobit ćete te stvari. Vjerojatno nećete sve. Ni na Google nećete naći sve. I to je vrlo individualno s neke strane. Ali vam je dostupno i možemo da iskopiramo. Znači, mi ovdje nemamo na Balkanu ni jednu firmu koja vredi 100 milijardi. A oni tamo imaju. I levo i desno kad pogledate na karti, onoj ravnoj ploči, što bi rekli ovi ravnozemljaši. E, i jednostavno možete da iskopirate šta oni rade sa te strane. I nemate toliko tih problema. Šta god da radite, možete da iskopirate. Postoji ili neki sajam ili neko mesto, verujte mi, inostranoj firmi često kada napišete mail, a i domaćoj, i ja bih da dođem da vidim šta radite, trt, mrto, ono, od njih 10 jedna će da odgovori. E, to je to. A da ne kažem da ako nekog znate, kog nekog zna, da može da vas spoji pa da to uradite. I zaista, zaista, zaista takve stvari možete baš lako da uradite. E sad, da li vi kod sebe imate neke rezerve keša, svoje lične? Imate, ja? Dobro. Jel imate ono što bi se reklo ono za crne dane? Ono, nemajte da imate za crne dane, to je besmisleno. E sad, ima nekih pravila tu otprilike koje su kao manje više generalno. Ličnih para treba da imate 6 mjeseci da vam se ne promeni život. Znači, ako trošiš 500 evra, treba da imaš 500 evra puta 6 mjeseci. Znači, ti sad nemaš nikakav prihod, ti 6 mjeseci možeš gala, znači imaš prvo mjesec dana se isplačeš što ti ovo sve prethodno nestalo, pa istuguješ tako nad svojim teškim životom, trla babalan. Pa onda od drugog mjeseca možeš da počneš da misliš. I da se u trećem snađeš i da ne potrošiš sve rezerve, pa opet da dopuniš. E, i to je recimo neko pravilo koje je jako dobro. Super je ako ga povećate na 12, ne morate preko toga realno. Znači, baš da će se desiti neka veća kataklizma, ni korona nije trajala duže od 12 mjeseci, tako da teško će se desiti neka veća kataklizma, čak istorijski gledano s te strane, ali 12 će vam otprilike biti dosta. Pa ako bude bilo duže, malo ćete stisnuti guzicu, pa će malo da ipak ovo duže traje od 12, traje će 16 ili 18 s te strane. To je jedno. Šta mislite, kako firma, da li firma treba da ima neke rezerve keša? Da. Treba, dobro. Šta mislite, kad je krenula korona, znači ovo nisu istraživanja koja su rađena samo na Balkanu, nego u celom svetu, koliki procenat firmi je imao dovoljno novca da izdrži bez prihoda 30 dana? A nije baš nula, sad nemojmo preterivati. Ali recimo 10 do 15%, ako se jako ja ne grešim, je imalo na nivou celog sveta keš. Znači to kada gledam na nivou celog sveta, to su Amerikanci radili, tako da je vjerojatno samo oni. Ali manje više, vjerojatno je svuda slično. U principu. U Srbiji mogu mislite koliko su imali. Sa te strane, mada strukturno, kad upoređujete tako s tim procentima Ameriku i Srbiju, vrlo smo sličnog ponašanja. Tu ne možete da verujete. Tako da ovaj procenat, verujem da je i u Srbiji i na Balkanu isti. Znači, te neke osobine, recimo kad poredite količinu firmi, kad ih uparite, naravno, njihovih ima više, ali kad prebacite to u procente i uporedite neke parametre, dođete do sličnih procenata. Da, recimo, kod nas ima 1% biznisa koji imaju preko 500.000 evra promet, u Americi 1 ili 2%, ne sjećam se tačno parametra, koji imaju preko 1 milion evra promet. Sad ono kao, oni su bar 2 puta bolji od nas, ako ne i više. Tako da neke procente kad stavite u poređenje, vi shvatite da je strukturalno vrlo slično. Tako da ako nemate podatke ovde, možete delimično da preuzmete podatke s polja, da vidite, nije isto svuda, ali recimo je vrlo zanimljivo. Jako je zanimljivo da jako mali procenat, ja mislim da je 1 ili 2% ljudi u Americi, da, 1% ljudi u Americi i svetu, ja mislim da zarađuje više od 450.000 dolara godišnje. I onda kad vam neko priča kako su milioneri, ne znam odakle toliko milionera kad ih ima samo 1%. Tako da jako vodite računa, opet se vraćam na ono, jer će to sada vas popada i da vas drži, zato što biste da izađete lepo i da se zezate i sve ostalo. I baš vam se sad ide u Dubai i ostale stvari. I tako dalje i tako bliže. Ali što pre to uradite, bit će vam bolje i lakše. Takve parametre kad izvučete, onda jedan put ono što će vam dati financije je to da počnete da gledate svet drugim očima. Znači, meni većina ljudi, kažem, ajde kad su ovde, što ti kažeš, company wall je vrlo, vrlo dovoljan za balkanske uslove, ali ove ostale, ok, dajte mi podatke firme da mi to vidimo, pa, brate, da
znamo šta pričamo i s kim pričamo. Zato što mi vučemo najviše tu američku kulturu da se predstavljamo za ono što nismo. Verujte mi, svi ti Lamborghini, Audi, sve se to iznajmljuje za ne toliko veliku količinu para. U odnosu na ono koje se predstavlja. Sa te strane. Tako da, ono, još jednom naglašavam, o tome vodite računa, ako će to da vas zaludi, odma. Što pre to bolje. Tako je, na primjer. Tako da, tu ima dosta toga, kako se zove, recimo baš taj Dan Bilzerian je bio, imao jedan video koji je prepravio na kraju moja rentirana kuća, pošto nije bila njegova. Pa kad su ga tužili tamo, onda je bila frka. E, onda ćete doći do nečega što će u budućnosti verovatno da bude sve više. Šta je to neka EBITDA? Ili EBITDA? Sad je bila jedna jako lepa slika, jedan čovjek je svoju jahtu nazvao EBITDA. E sad, šta mu dođe ta EBITDA? Znači, na engleskom kad ga prevedete, to je zarada pre i je kao kamata, poreza i amortizacije. Ili u principu koliko tvoj biznis proizvede keša. Sa te strane. Jer amortizacija, smo rekli da je nevidljivi trošak, te pare ne odu tad svog računa, ali u suštini je neki trošak. E, i uglavnom, kad dođete do toga za koliko se prodaju firme i slično, je to da se firme u stvari prodaju za najčešće, znači da se ne naljute sa sve kolege koje to rade, taj profit, odnosno EBITDA, puta neki koeficijent, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10, 12, sad. Kad je kriza manje sad, kad je super, onda taj koeficijent, odnosno broj, ide sve više i to je to. Znači, to je u principu vaš biznis, možeš da godišnji generiše 100.000 evra keša, ja ću ti dam 5 puta toliko da mi prodaš svoj biznis. E, to nije loše. O čemu treba da razmišljate? Što mislim da generacije pre vas, pitanje da li moja, nije razmišljala. Da ako pravite sopstveni biznis, da ga pravite tako da traje 200 godina, zašto? Prvo da ga napravite tako da je vama lepo da radite u njemu i ono što ovde nije bilo, nažalost, vaš biznis je neka vrednost investicija i to možda bude vaša penzija. Zamislite da napravite dobar biznis. Neće da naslede, recimo, niko taj vaš biznis, ali hoće neko da ga kupi. I vi kad idete u penziju, prodate biznis za EBITDA puta nešto, puta 2, 3, 5, nije bitno, od 3 do 5 je cool. I imate pare za penziju, nećete živite još 80 godina, tako da verovatno će vam biti dosta. E, to je nešto o čemu malo ljudi ovde razmišlja, a pre toga ste već svakako nešto zaradili, imate neku penziju i slično, i možete imate jako lep život, a ta će vam verovatno više trebati nego sad, novca. Tako da s te strane, imate jako toga, financije vam jesu osnove, sve vam je lako dostupno, nemojte zbog toga da što vam je sve lako dostupno, to onda ne možete nađete, jer treba samo da otvorite neki pretraživač i ukucate neke ključne reči i to je to. I ne zaboravite na glavnu stvar, a to je taj opportunity trošak koji kaže da ste izgubili nešto što je buduće. Nemojte zbog vašeg neznanja da gubite 1.000 evra mesečno, jer može da se desi da vi radite nešto i vi zarađujete 1.000, a postoje ljudi koji kod vas zarađuju, kod vas u industriji zarađuju 5. Šta mislite, šta je ključna razlika između njih i vas? Samo znanje. I nemojte da gubite desetine ili stotine hiljada eura godišnje zato što nemate znanje. Znanje vam je dostupno i besplatno. Ja vam uvek kažem da treba da platite znanje, zato što kad vas boli, onda ćete i da učite. Kad vas ne boli, bole vas uši. I to je sasvim u redu. Može da bude i besplatno, ali mora da vas boli da biste počeli da učite o njemu. Sada imate svo vreme ovog sveta, učite veštine koje će još naučiti da brže učite. I to će biti dovoljno. Financije, kao što smo pričali danas, ćete lako savladati i mislim da nisu teške. Ako volite matematiku, financije će biti lagano. Hvala na pažnju.